Gde ste bre ljudi? Monkey Game, danas ćemo igrati Battle for Slugtera. Valjda se tako da, nemam pojma kako se zove. Našao sam ključić. I našao sam čin. Da, ne znam. Vidi vrata. Tu. Može da mi koliko sam jaka. Evo ti ga. Alo bre, mali. Imam novi slag. Bravo za mene. Evo ovdje je nešto da otključam. Vamo. Tu je drug koji se zove Vasa. Vasa Gaming 7. Našao sam još negdje prođem. Počeo da snima, ali počet će. I kristal hoće da me ubije. Šta je to? Evo ti na. Kako da mu bacim? Bude ga pogodim. Vidi, gdje sam? Gdje? Umra okolo. To mi je bilo želja od kada sam. Hoću da ih pobedim, neću znati šta se dešava. Samo da ja provalim šta se dešava. Gdje smo sad? Ne jesmo. Odon. Zašto sam crkao? Konj. Sad ću da ih pobijem sve tu. Živam, ajde. Iš meni. Eto, uništio sam ga. Yes! Kovčeg. Pucam u njega. Ključić, yes! No, kako glupava muzika. Ključić. To ključić. Nije ključić. Ne znam gdje sam otišao. Sad ćeš da vidiš ti. Ti si, uplaći se više. Jes, ubio sam ga. Ne. Ubio sam ih sve, rekao sam ja da neće da znam šta se dešava. Sam tamo. Ne, prvo slag, anti-slag. Puko, bomba. Kada... Pukla bomba kada... Umro je. Jes, pobila sam njih. Možda ovo može da uništi.
Jes, ubio sam ga. Ne može to ništa. Pekini puca tu. O daj, ubij ga. Smara. Ubio. Burpi! Yes! Burpi! Maviša. Burpi. Da vidim kako puca. Burpi. Bum. Najjači mali slag. Burpi. Burpi. Sad ćete viš ti. Ti meni misliš biti jači od Burpija. Burpi. Burpi. Ubio sam ih. Neću njega, hoću Burpija. Burpi najbolji. Da pokupim malo. Neću, samo Burpi. Niko više. Burpi, Burpi. Burpi je Burpi, Burpi je najbolji, Burpi je Burpi. Više kad je kraj. Ubio ovu tu malo sranje Burpi. Mogu da verujem da ne možeš Burpi da ubiš ovu tu malo sranje. Ubio ga je. Burpi. Kad će ga Burpi. Yes. Viš šta? Yes. Te, ovdje imaš neko, vidio sam. Ajmo ga. Sada kod to. Sada postoji. Znači, znaš šta ćemo se desiti. Burpi. Uništio ga celog. Neću ga, hoću Burpija, samo Burpi. Niko sam Burpi. Burpi, crveno ideš. Burpi. Kad ste gotovi... Pa Burpi pobij tu sve male. Kaže me da je Burpi najbolji. Uzmi sve to. Šta je ovo? Srce sam dobio. Da će meni srce. Aha, imam 4 srca sada. Mogu da imam... Šta je Burpi bilo? A vidi umoran je piše tamo. Šta, mogu da više nemam Burpija. Što vidim da... Vidite tu. Tu. Bum. Kako? S čim? Kako ću da pucam bez tebe, ha? Budi dobar slag. Nemoj da uginemo svi zbog tebe. I to ću uništiti Burpi. Nema veze, Burpi nikad ne moram tu uništiti sve. Uzet ću ga, pošto Burpi umoran. Šta ja tu mogu? Burpi umoran, Burpi. Šta da radim? I ovaj je dobar. Puca tu. Ko da je rat neki. A kad dođu gomila njih, kao na primjer neka škola mrava. O, jes, bacio sam sebi ga. Kad ih bude gomila, on pukne i uništi sve. Bum. Gađaj ga. Burpi. Kaki Burpi? Nije to Burpi. Ovo je, ne znam ja ko je ovaj tu, Banger možda, ha? Sti Banger. Šta toliko puca ovdje više? Evo ga. Vrati, ja vidim ovdje samo meci lete neki. Fuck. Yes. Ma ne, nešto ovdje. Pojim. Pucaj. Šta ovo? Klik. Ne znam šta je to. Možda neka dobra rukavca. Ne znam gdje treba se ide. Gdje se ide? Evo ovdje. Možda pređem. Pređem. Bum, Burpi.
Zašto tamo govorim burpi? Kad je ovo banger, valjda. Boom, banger. Banger kaže boom. Daj da ga pogodi. Daj mi ga pogodi, ajde više. Yes. Našao sam srce. Čučuljenče. Zašto mi ni... A, otvorila se. Uđi. Više kada dajemo ovaj ključić. Kome treba ključić? Možda nekome da, ali meni sigurno ne. Pucaj. Bangeru. Koji sam ja trik uradio? Banger. Spava banger. Vidite? Čekaj, vidite? Tu. Kao da spava. Zašto spavaš? Ne smiješ da spavaš na poslu. Nemoj da ti ja sad pokažem. Šljagići novi. Jel vi gledate taj crveni? Pucaj ga više. Zašto? Evo ga. Ima još dvojca. Ima još jedan. Doj crknite. Šta je ovo reka njih? Stvarno. Ne. I ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro.